Izuzetno toplo vreme krajem maja meseca izmamilo je mnoge Beograđane i posetioce našeg grada na naše čuveno izletište i kupalište Adu Ciganliju. Mi smo tu u komšiluku, ali evo sad prvi put ove godine. Izabrali smo baš vetroviti dan sa ovim prvenstvom. Jeste, kupate, ne još? Ne još, ali kupat ćemo se sigurno kad dođemo s mora, kad malo otopli voda i tako. Volimo Adu, obožavam. Tu sam naučio da pliva moja deca i moji unuci i praunuci, svi. Mi smo ljubimci ove Ade. Ja sam radio i na radnoj akciji ovde kad smo radili. Ima u muzeju moja slika. Iako je temperatura prešla 30 stepeni, iz javnog preduzeća Ada Ciganlija savjetuju sugrađane da se još ne kupaju u Savskom jezeru jer to predstavlja rizik po njihovo zdravlje. Temperatura vode je 18,5 stepeni i nije bezbedna za kupanje. Iz ovog preduzeća preporučuju da lepotu ove beogradske oaze iskoriste za šetnju, vožnju biciklom, bavljenje nekim sportom ili sunčenje i da se strpe do početka kupališne sezone. Ono što je naš apel kao i uvek je da ne ulaze u Savsko jezero do samog početka kupališne sezone koja počinje zvanično 16. juna podizanjem plave zastave koja je i simbol kvaliteta vode koji je na visokom nivou u Savskom jezeru. Apeli upućeni maturantima da završetak školske godine ne proslavljaju kupanjem u jezeru. Sezona kupanja na Savskom jezeru biće zvanično otvorena kada temperatura vode bude bila 22 stepena, kada će na Beogradskom moru svakodnevno dežurati spasilačke službe i ekipe hitne pomoći.